Sigurno si da ću od ovoga postati pametniji? Naravno, transplantacija mozga bi svakog učinila pametnijim. Imam ovdje konzervirane mozgove. Pogodi ko je prethodni vlasnik. Neki pametni naučnik. Bolje, serijski A ubica. postoje li nuspojave? Da, verovatno ćeš postati totalno druga osoba. Wednesday, evo pismo za tebe. Na papiru. Ko još piše pismo u 21. veku? Lakše je poslati poruku. To je od moje bake. Kaže da će doći da nas posjeti. Će zabavno upoznati tvoju baku. Da li je i luda kao Wednesday? Ne, mnogo je gora. Pa da nastavimo? A ko si ti? Jel ovdje živi Wednesday Adams? Nadam se da si došla da je pokupiš. Ne, ja sam njena baka, došla sam u posjetu. Super, još jedna zla veštica u kući. Sinko, što to pričaš? Ništa, uđite. Ovi Adamsovi su pravi problem. Wednesday, unuko moja. O ne, stigla je. Nemoj. Zašto? Zar ne želiš da vidiš svoju baku? Ne, ona je pravo čudovište. I ne čudi me da ti je ona baka. To nije lepo. Baka je došla čak iz drugog grada, a ti ne želiš ni da joj otvoriš vrata. Wednesday, moja prelepa unuko. Zdravo, bako. O, koliko si porasla, kako si lepa. I meni je drago što te vidim. Baš mi je drago da vas upoznam. Ja sam Luna. A ja sam Leo. Wednesday, jel ti to opet eksperimentišeš na svojim prijateljima? Koliko puta bi trebalo da ti kažem da su takve igre opasne? Ali morala sam da obavim hitnu operaciju. Wednesday, nakon ovoga niko se neće družiti sa tobom. Jadan momak, daj da ti baka spremi malo pite. Hvala, bako, vi ste moj heroj. Odvežite me, molim vas. Ne mogu da verujem da je ovo tvoja baka. Uopšte ne podsjeća na tebe. Nekada je bila cool veštica, ali je ritual promenio. Kakav ritual? Ne znam, ali čim budem saznala vratit ću moju baku u normalu. Bolje da ja krenem. Moram da pronađem način da je vratim u zlu vešticu kakva je bila. Pita, cool. O! I evo vašeg hleba. Rekao si da ćeš napraviti pite. Ne kukaj, i ovo je ukusno. A sa čime su? Sa otrovom ili mrtvim bubama? Višnja. Prestani da kukaš, jedi. Ne verujem Adamsima. Kako želiš, više za mene? Prijatno vam bilo, momci. Idem da obiđem svoju unuku. Koji lak za nokte želiš? Odličan izbor, ovo je moja omiljena boja. Luna, treba mi pomoćnik za eksperiment. Ja sam za, a kakav to eksperiment? Želim da zašijem nekom treću ruku i da vidim kako će to da prođe. A možda da uzmeš Maksa? On svakako mnogo igrica igra i potrebno mu je još ruku. Dobro, pitaću njega. Wednesday, unuko moja, svuda sam te tražila. Spremila sam poklon za tebe. O ne, ne opet. Pogledaj ovaj divan džemper koji sam isplela za tebe. Wow, kako cool džemper. Užasan je. Znala sam da će ti se svideti. Pripremila sam još nešto. Toplu kapu. I šal da se ne smrznaš kad ideš sa prijateljima da praviš Sneška. Ja ne pravim Sneška. Ja zapalim vatru i gledam kako se Sneško topi. Baka bi jako bila srećna kada bi nosila njene poklone. Dobro, bako, obući ću ih kasnije. A baka je napravila nešto i za tebe. Svi prsti moraju biti zaštićeni od snega. Bako, baš je mala rukavica. Imaš toliko cool baku.
Šta to radiš? Rešavam se ovih gluposti, ali tako su lepe. Ja bih ih nosila. Ako nisi primetila, nosim samo crno i belo. Ali to je poklon, baka će se uvrediti. Ona ima loše pamćenje, zaboravit će uskoro. Onda ću ih ja uzeti za sebe. Šta? Ne može da baca takvu lepotu. O! Zdravo, šta radiš? Čitam dnevnik moje bake. Svi njeni obredi koje je obavila kao veštica se nalaze ovde. I koliko je dugo ovakva? Godinu dana. Desilo se za njen rođendan. Pa onda pročitaj šta se desilo prošle godine na njen rođendan. Pa pravila je napitak za promenu oblika. Promenu oblika? Misliš kao vukodlak? To je izmenilo. Ako ja napravim isto, baku ću vratiti u normalu. A da možda ostavimo sve kako jeste, stvarno imaš cool baku. Ne! Kakva šteta. Imam otrov guštera, jaja hobotnice, krv afričke stonoge. Sada samo fali glavni sastojak. Ljudska krv. Ne gledaj u mene. Samo jedna kap, neće raditi bez krvi. Jako se plašim igala, ni ne pomišljaj na to. Wow, kako lep manikir. Ting mi je to uradio, stvarno je pravi majstor. Mogu da vidim? Da, naravno. Jao, boli. Sada imam malu kap krvi. Stvarno si čudovište. Hvala za kompliment. To nije bio kompliment. Šta sada? Naterat ćeš svoju baku da popije tu grozotu? Jaje hobotnice su zapravo jako ukusna. Samo ako si Adams. Unuko moja, hoćeš da si igraš domina sa bakom? Ne, bako. Kao mala si voljela da igraš tu igru. Igrali smo odrubi glavu lutkama. To je bilo zabavno. Ma hajde, igraj se sa bakom. Sjećam se svakog dana kada smo se igrale. Hajde, Wednesday, nemoj da uznemiravaš baku. Dobro, samo jednom. Jako je lepo što se opet igramo zajedno. Ja odavno nisam igrala domine. Luna, jesi li vidjela slike na kojima je Wednesday kao dete? Ne, Wednesday ne voli da se fotografiše. O da, voli, daj da ti pokažem. Mislila sam da ćemo da igramo domine. Pa hoćemo, unuko, hoćemo, ali prvo da vidi fotografije. Ovdje Wednesday ima 2 godine. Ovdje smo joj po prvi put dali giljotinu i odsekla je glavu svojoj prvoj lutki. Zvala se Suzana. A ovdje je Wednesday iskopala svoju prvu grobnicu. Tako je slatka sa lopatom. A šta je na ovoj slici? Wednesday pliva u bazenu sa ribama. Jesu li one pirane? Da, jesu. Bila si jako smešno i milo dete. A ovdje hodamo amazonskom prašumom. Tu je Wednesday po prvi put ujeo krokodil. Kakav užas! Ali Malena nije izgubila svoju glavu i ujela je krokodila za uzvrat. Morala sam da se odbranim. Oj, evo još jedne, vidi. Ovo smo mi u parku. Bako, napravila sam ti omiljeni čaj. Hvala ti, unuko. Baš čudan ukus ima. A bako Adams, baš nam se svidjela hrana. Možeš li napraviti još? Mogu, ako Wednesday ne smeta. Ne smeta mi. I evo vaših pita.
Hvala, bako. Inače, malo si se promenila. Da, vaš outfit je mračan. O, primetili ste. Baka je odlučila da promeni malo svoj imidž. Mislio sam da ste zli kao Wednesday, ali ste cool. Da, volao bih i ja takvu baku. Jedite, unuci, sipat ću vam malo kompota. Ima čudan ukus, jesi siguran da je trešnja? Max, to nije trešnja, to su mušice. Jao, pozliće mi. A evo i kompota. Reci mi, od čega je napravljeno? Sam pogledaj, šerpa je na ringli. Kako odvratno. Gušteri, zakiseljeni pauci, crna buđ, šta više treba za ukusnu supu. Ukusno, Wednesday će se svideti. Bako Adams, Wednesday je rekla da možete da mi pomognete oko transformacije. Da, u šta treba da te pretvorim? Pa u mojoj porodici zapravo ima vukodlaka i svi su se pretvorili u vukove osim mene. Ne brini se, baka će ti pomoći. Da počnemo sa ritualom. Stavi svo na sto. Vode smrti, duhovi mora, probudite se iz sna. Neka ova devojka postane čudovište, neka bude začarana. Jel uspelo? Ne osjećam ništa. Ovo je samo početak. Bićeš potpuno pretvoren u dinosaurusa. Ne želim da budem dinosaurus, htjela sam da budem vuk. Ali dinosaurusi su mnogo više cool. Ne cool. Svi iz porodice će mi se smejati. Nadam se da Wednesday može ovo da popravi. Hej, šta bi? Opet nema svetla. O, samo sačekaj. Šta se desilo? Naša konzola se pokvarila. Šta? Nemoguće. Ne mogu da verujem. Nema ničeg goreg od toga. Čoveče, šta ćemo raditi sad? Zašto vičete, momci? U problemu smo, konzola je pokvarena. Želite da vam pomognem? Ne, bako, mislim da je ne možeš popraviti. Ne mogu, ali mogu da vam napravim novu. Hoćeš reći da ćeš nam kupiti novu konzolu? Neću da kupim, stvorit ću je. Nisam za džabe 4. generacija veštica. Prokletnici iz groblja, počujte moj glas, uslišite moje molitve, promenite nas. Wow, to je cool! Možeš li stvoriti iPhone? Ne budi nezahvalan. Hvala, bako, sada možemo igrati. Da, bez tebe bi umrli od dosade. Hvate konzolu i igrajmo. I zapamtite, ne više od 3 sata, inače će vaša konzola nestati. Da, dobro. Slušaj, baka je nešto rekla o vremenu. O čemu ti? Da se ne igramo više od 3 sata. Boravi, šta se može desiti? U pravu si, možemo igrati koliko želimo. Tako je, ko će nam zabraniti? Šta je to? Čini mi se da su 3 sata prošla. Naša konzola. O, čoveče. Naša konzola se pretvorila u bundevu. I bila je bundeva. To je sve veštičija čarolija. Baka nas je upozorila. Ne zanima me. Mogla je napraviti još. Ona je cool baka. U pravu si, ona nas samo zeza. Prvo pita sa mušicama, a sada ovo. Hajde, idemo da pričamo sa Wednesday. Wednesday, moramo da pričamo. Radi se o tvojoj baki. Šta se desilo? Nakon tvojeg otrova ona se pretvorila u strašno čudovište. A i od konzole je napravila bundevu. I za malo da me pretvori u krokodila. A napravila je pitu sa mušicama i kompost od košmara. To je moja baka. Voli da pomaže ljudima. Misliš da je ovo pomoć? Wow, Godzilla živi u našoj kući. Ućuti ili ću te udariti? Bolje bi ti bilo da je ne razljutiš. Pa šta? Želite da izbacim svoju baku? Izbacivanje je previše. Samo je vrati nazad. Nema šanse. Pa reci nam kada ona odlazi. Pronašla sam ovo u bakinoj torbi.
Šta je to? Karte za voz? Budite pažljivi, ona će uskoro otići. A šta ako uradi nešto drugo? Nemamo izbora, ne možemo da izbacimo jadnu staricu na ulicu. U pravu si, budimo strpljivi. Ali prvo, hoću da se rešim ove ružne ruke. Dobro, doneću sada sekiru. Ne! Hoću da mi se ruka vrati u normalu. Kako god kažeš. Popi ovo i vratit će ti se ruka u normalu. Toliko je prosto. Hvala. Nakon što popiješ, nemoj ništa da jedeš pola sata. Zašto? Pretvorit ćeš se u žabu. Dobro, kako kažeš. Sada odlazite. Moram da pripremim poklon za baku. Hej, to nije za tebe. O, ne gledaj me tako, tvoj rođendan nije još dugo. Uopšte ne mogu lepo da vidim. Gde su mi naočare? To mi treba. Sada sve jasno vidim. Cool, sve je u redu s mojom rukom, čak ni ne boli. Da vidim šta ima novo na Instagramu. Devojko, užas! Nije u redu s tvojom kosom. O čemu vi to? Luna, kako možeš da ideš u školu sa takvom kosom? O, mislite na ovo? Pa naravno da mogu. Ta boja je užasna. Kao Barbie. Kao prvo, Barbie je plava. Kao drugo, sviđa mi se ovako. Tako neće ići. Sva sreća pa je baka tu da ti pomogne. Šta? O čemu vi to pričate? Šta to radite? Stari trik od stare veštice. I voila! Moja kosa! Sada sam kao moja unuka Wednesday. Baš tako. Ja nisam Wednesday i ne želim da budem ona. O, kakva je omladina danas. Ne poštuje pomoć starijih. Moram opet da se farbam. Wow, cool frizura. Veoma smešno. Jel ideš već? Moram da nahranim pirane i da zalijem mesožderke u bašti. A ja imam poklon za tebe. Wow, to je pliša. Moj prvi pas. Da, iskopala sam njegove kosti i sastavila ih. Hvala ti, unuko. Baš znaš da obraduješ baku. Drago mi je da ti se sviđa. Pozdravi svoje prijatelje, malo su čudni, ali interesantni. Naravno, bako. Jel gotovo, jel otišla? Konačno, još uvijek osjećam mušice u ustima. Nimalo nisam oprala ovu crnu farbu iz kose. O čoveče, sad smo ostali bez konzole. Šta je to? Još jedno pismo? Nadam se da u skorije vreme neće više biti Adamsa ovde. Da, jedna Wednesday je dosta. Fester je izašao iz zatvora. Dolazi da nas posjeti. Samo ne to, još jedan ludi Adams. Znači, očekujemo još jedan ludi dan. Društvo, ako vam se svidao video, ostavite like i subscribeujte se na kanal da ne propustite nove epizode. Ćao, ćao svima! Sećaš li se da nam je ove nedelje godišnjica? Kako mogu da zaboravim tako nešto? Već sam spremio poklon za tebe. Imaćemo romantični put u dolinu smrti. Ah, Gomeze, tako si romantičan. Ne mogu da dočekam naše putovanje. Mama, tata, da li se ikad svađate? Ne, nikad. Mi smo kao Mentos i Coca-Cola. Isti smo od prvog dana kada smo se sreli. Uopšte se ne odvajaju jedan od drugog. To nije normalno, parovi treba da se svađaju. Čemu svađa? Mi smo odličan par. Morate negdje prazniti emocije. Pagzi, kako to govoriš? Gde si to pokupio? On čita jako puno gluposti. To nisu gluposti, to je naučni žurnal. Daj da vidim. Savjeti za savršen porodični život.
Pagli, šta je ovo? Gde su oni tvoji časopisi o To manijacima? je dobar magazin od profesora, veoma interesantan. Pobacat ću sve sada. Si ovo našao? Poštar je naišao na naše Kerbera i ispalo mu je dok je bežao. Pigsley, izbaci to iz svoje glave. Ne mogu, bojim se da ćete se razvesti. Šta će biti sa nama? Vaš tata i ja uskoro slavimo godišnjicu. U toku krize. Vaša majka i ja se volimo do groba. Pa po statistici žene žive duže. Verovatno će tata umreti i mama će naći novog muža. Pugsley, ako misliš da će ti biti bolje, možemo da se obratimo porodičnom psihologu. Njegovo ime me baš oduševilo. Doktor Zlo? Da, ići ćemo kod njega. Stvarno? On će reći da imamo savršen odnos. I onda ćeš se smiriti, ok? Pa da. Odmah ću poslati pismo psihologu preko Sokola. Mama, sad imaš telefon, možeš samo da pozoveš. Tačno, ne mogu da se naviknem na tu tehnologiju. Halo, ovdje doktor Zlo, najbolji psiholog, slušam vas. Doktore, mom mužu i meni je potreban psiholog. Možete li da dođete danas? Dušo, kod mene se zakazuje 6 meseci unapred. Ja sam najbolji psiholog, ali potreban nam je psiholog danas. Mi plaćamo 10.000 na sat. 10.000? Biću tu odmah, samo mi pošaljite adresu. Pugsley, misliš da je našim roditeljima potreban psiholog? U magazinu piše da stvari nisu takve kakve bi trebale biti. Naša porodica se onako ne uklapa u običnu porodicu. A svakako psiholog vam ne škodi. Doktor Zlo je majstor svog zanata. Mislim da će se ovo loše završiti. Čoveče, promašila sam. O, kako siromašan kraj. Doktore Zlo, ja sam vaš fan. Čitam skoro sve vaše magazine. O, hvala ti, momče. Jako mi je drago. Možete mi dati potpis na ruku usijanim žigom? Potpisat ću nakon što tvoji roditelji plate za seansu. Uđite. Sedite. Mama i tata će uskoro doći. Trenutno obavljaju seansu sa duhovima. Deco, jel se meni samo čini ili vaš pas ima 2 glave? Ma učinilo vam se. Ima 3 Je glave. to neka nova rasa? Prvi put vidim ovako nešto. Imate sreće, nekim ljudima bi to bio prvi i poslednji put da su ga videli. Kakve ste vi šaljivdžije. Verovatno idete u dobru školu i imate najbolje ocene. Moja baka me uči, a kada mi ne ide, udari me strujom. Kakav užas, jel to tačno? Čak i ako učiš? I dalje me udara strujom, ali jače. Stvarno tačno. Onda ovo moram da saopštim Centru za socijalni rad. Nakon što je tog direktora skoro pojela naša anakonda, više ne dolazi ovde. Pa gde su vam roditelji? Vreme je novac. Doktor Zlo, izvinite na čekanju. Prabaka nas je zamolila da joj uredimo malo grobno mesto. Vidi se na koga su deca povukla takve šale. Mi se ne šalimo. Spremite se za seansu i sedite kako vam je udobno. Prvo, ako možemo da razgovaramo bez vaše dece. Pugsley, igri se sa šibicama. Wednesday, ti napravi čaj za našu gošću. Pa o čemu ste htjeli da pričamo? Naš sin misli da imamo probleme u našem braku. A vi to ne smatrate? Naravno da ne. Gomez i ja sve radimo zajedno. Na primjer, kopamo grobove. Mislite da je ovo normalna aktivnost za muža i ženu? Gomezu se sviđa, a ja ga u potpunosti podržavam. Dobro. Mortiša, reci mi šta misliš o svom mužu? Gomez je jeziv, tačan, narcisoidan. Dosta. Gomeze, šta imaš da kažeš o svojoj ženi? Đavolski je lepa, a ima i užasan karakter. Vi stvarno to mislite? Naravno, kako drugačije. Kako biste okarakterisali vašu vezu? Sa njim se osjećam kao da sam u paklu. Doktore, mojoj ženi i meni je godišnjica uskoro i poklonio sam joj put u dolinu smrti. Mortiša, slažeš se? Naravno, mogu da dočekam to putovanje. Hvala vam, dovoljno sam čula. Gomeze, mogu li s tobom nasamo da porazgovaram?
Idem da operem WC šolju tvojom četkicom. Nedostajat ćeš mi. Pa hoćete reći našem sinu da je sve u redu? Žao mi je što ovo moram da ti kažem, ali tvoja porodica se raspada. Ali mislio sam da je sve savršeno. Vaš mozak je samo stvorio takvu iluziju. I šta da radimo? Predlažem da se razvedete. Šta? To se nikad neće desiti. Mortiša nije srećna sa tobom. Ako želiš da ona bude srećna, onda bi trebalo da se razvedete. A šta s decom? Također i deca pate zbog ovog nesrećnog braka. Ali mislio sam da su srećna. Razgovarala sam sa vašom decom. Imaju ozbiljnih psihičkih trauma. Budući da je tako bolje za moju ženu i decu, odlučio sam, razvodimo se. Jesi li prestao da me voliš? Ne, ali tako savjetuje doktor Zlo. Bolje da poslušamo. Ali šta ćemo reći našoj deci? Ne brinite se, ja ću vam pomoći da im kažete sve. Vaše piće, doktorka? Hvala ti, Wednesday. Dušo, dovedi Pugslija, moramo ozbiljno da porazgovaramo. Aha. Dobar, Pugsley. Ova porodica je baš luda. Moram zaštititi društvo od ovakvih ludaka. I glavna stvar je da me plaćaju. Kakva je ovo ozbiljna konverzacija? Vaši roditelji se razvode. Šta? Doktorka Zlo nam je objasnila da mi nismo dobar par. Da, vaši roditelji uopšte ne idu jedan uz drugog. Pugsley, smiri se. Ovako je bolje za sve. Ne! Jadan Pugsley, moram malo da ga opustim kaišem. Nema potrebe, pustite ga neka bude sam. Wednesday, a šta ti misliš? Ne zanima me, ja mislim da ljubav ne postoji. Ova devojčica je u zabludi zbog situacije. Ne usuđujte se da na meni primenjujete te vaše glupe psihološke termine. Veoma neobično piće, šta je ovo? To je kafa napravljena od smrvljenih insekata i mrava. Mogu li sada da radim nešto što želim? Naravno, međuvremenu pričat ću sa tvojim roditeljima. Jastuk treba jače da se pritisne, inače nećeš patiti. Wednesday, ostavi me. Upozorila sam te da je psiholog loša ideja Pa, doktor Zlo zna tačno šta radi. i ti ćeš dozvoliti da ona ludača razdvoji mamu i Pa tatu? ne znam, ako mora. Ako te ne zanima što nam se roditelji razvode, onda nastavi da slušaš tog doktora. Deco, kako se osjećate? Pugsley je depresivan, to je super. Budući da se razvodimo, morate odlučiti kod koga ćete ostati. Neću da odlučujem. Ja uopšte ne želim da se razvodite. Pugsley, nemoj da praviš dramu. Ja želim da živim sa tatom. On ume da menja oštricu na giljotini. Deco, dobro razmislite. Otac će se preseliti na ostrvo Lobanje u Tihom okeanu i nikada ga više nećemo videti. Mogu vam kupiti ličnu ajkulu. Brod duhova i harpun. Vidiš, Pugsley, razvode nije toliko loš. Deco, još uvijek diskutujemo detalje sa doktorom. Zar te stvarno ne zanima šta će biti s porodicom? Ja uvek mislim samo na sebe i odgovara mi život na ostrvu. Ali ja ne. Moramo ih nagovoriti da se ne razvode. Dobro, ali iskopat ćeš mi rupu da mogu da se odmorim u njoj. Dogovoreno. Mama, tata, kako ste? Osjećam se kao na sahrani. Odlično, a možda da se vi ne razvedete? Doktorka Zlo je otvorila oči meni i vašem ocu. Pugsley, bio si u pravu. Ovo je najbolji psiholog. Zahvaljujući njoj samo smo shvatili da smo previše zavisni jedan od drugog. Odličan posao ste odradili, moji najbolji pacijenti. Hajde, Pugsley, moramo da razgovaramo. Ova psihologica im je isprala mozgove. Šta da uradimo da se opet zaljube jedno u drugo? O, možda da im smislimo dejt. Tačno. Ti ćeš spremiti tatu za dejt, a ja ću spremiti mamu. A neka večera? Ding! Ne želiš da ti se roditelji razvedu, zar ne? Onda spremi večeru. Hajde požuri. U suprotnom mama i tata će se posvađati. Ako već nećemo živjeti zajedno, želim da provedem vremena sa mamom. Odličan izbor, to će dosta pomoći tvom razvoju. Ja sam odlučio da ostanem sa mamom. O, dušo, makar će mi neko dosađivati. Pokazati kako da naoštrim sekiru poslednji put. Naravno, sine. Jel vam potreban psiholog tamo?
Ne, možete sedjeti u kancelariji. Dobro, postarat ću se za dokumente. Ne želim da se odvojim od tebe. Kada bi samo umela da naoštriš sekire, znam. Ajde onda da radimo ženske stvari. Šminka, frizura. Wednesday, to ne liči na tebe. Možda će ovo biti prvi i posljednji put. Onda možeš da me središ kako god poželiš. Jel se ove senke prave od prašine? Gomez mi je to dao kada smo sahranili njegovu baku. Neprocenjive uspomene. Ovaj nakit. Gomez je to uzeo iz grobnice. Tako romantično. Tata baš zna da te iznenadi. Jako mi je žao što naš brak nije uspeo. Bili ste najbolji par koga poznajem. Izgleda nije sve u ljubavi, Wednesday. Ja svakako mislim da ništa ne traje večno. A sada malo da te stilizujemo. Ko uopšte stilizuje tako? Nesio se sivač. Šta radiš ovde? Mislio sam da hoćeš da naoštriš sekire. Želim da te pamtim u nekoj izgužvanoj odeći. Da, moja odeća je ispeglana. Martiša više ne želi da ih gužva za mene. Tata, jesi siguran da ti možeš bez mame? Ne znam, baka mi je već našla novu mladu. Novu mladu? Već? Njeno ime je Lukrecija i ona već dolazi ovamo. Ta Lukrecija? Ona je dosadna. Ona želi da se uda za mene jako dugo i neće propustiti momenat. Ja pamtim da je zamalo odgrizla maminu ruku. Sada je rekla da će se definitivno udati ili ubiti vašu majku. Volim ovaj miris. Miris svežeg groba, prašina i buđ. Podsjeća me na prvi dejt. Dejt sa mamom? Da, šetali smo se po groblju na punom mesecu. Nikad neću zaboraviti. Super, sačekaj ovde malo i onda se vrati u dnevnu sobu. Pa, jel tata spreman? Da, mislim da mu nedostaje mama. I mama je spremna. Hajde da proverimo večeru. Ting, odlično! Sve miriše odvratno. Oni dolaze. Mortiša, deluješ kao da te je pregazio traktor. Hvala ti, Gomeze. Wow, te slatke sveće za groblje. Ovo jelo me podsjeća na našu prvu posetu šumi samoubica. Gomeze, tvoj parfem, toliko je dobar. Mortiša, možda smo pogrešili. Ja sam o tome razmišljala. Ting, hajde! O, Gomeze, tako si mi nedostajao. Koliko te volim, trebali bi biti zajedno. Društvo, šta vi mislite? Ostavite like ako verujete u večnu ljubav. Stanite! Šta se ovdje dešava? Shvatili smo da ne možemo da živimo jedan bez drugog. Sve je već odlučeno. Dokumenti su popunjeni. U pravu si, nismo mogli da izdržimo. To je sve zbog tvog glupog psihologa. Sada razumem. Zašto si morao da čitaš te magazine? Izvini, Wednesday, palit ću ih u našem krematorijumu. Moramo da je se rešimo. Inače nećemo moći da pomirimo naše roditelje. Sad neće lako otići. Mama i tata su joj puno platili. Ja sam profesionalac kada je to u pitanju. Slušaj moj plan. Glupa deca. I ne pomišljajte na to da će vaši roditelji opet biti zajedno. Ne pomišljam. Znam, kada budem poslala ove dokumente, vaša patetična porodica ludaka će biti uništena. Ja sam mislila da voliš ludake. Ti si doktor zlo. To je samo nadimak, dete. Možeš i da se skloniš. Imate toliko predivnu decu. Baš mi se sviđa vaš doktor. Mogli da joj poklonim nešto? Naravno, zaslužila je. Šta je to? Tvorite. Aaaa! To je ugleta lutka. Čim je budeš dodirnula, život će biti ispunjen strahom i usamljenošću. A, ne hvala. Mogu to da prihvatim. Uzmite, Wednesday to daje svakom gostu iz dubine njene duše. Ne, moram da idem. Doktor Zlo, želite se igrati? Jel to pravi skelet? Naravno, ovo je kostur psihologa naše bake. Psihologa? Da, inače baka dolazi uskoro. Toliko sam joj rekao o vama. Baš bi mi bilo drago da ju upoznam. O, mislim da je
Idem odavde. Sada samo ostaje da nabavim potpise ovih ludaka. Gospodin i gospođo Adams, svi papiri su spremni. Ostaje samo da ih potpišete. Dušo, ti si psiholog, ili da? Ne, ja sam električar. Odlično. Možeš li da mi popraviš električnu stolicu? Nisam ponela sada instrumente sa sobom. Kakva šteta. Potrebna mi je da bih mučila jednog psihologa. A možda ne? O, Dušo, jel ti znaš koliko sam ja psihologa poslala na groblje? Mogu odmah da ih namirišem. Alergična sam na njih. Mirišem psihologa. Aaaa! Tako lepo beži. Pravo preko Minskog polja. Biće ovo zabavno. Jadna devojka, nije ni novac uzela. Tim će joj dostaviti ček. Gde je doktorka? Spremni smo da sve potpišemo. Doktor je otišao. I zamolila me je da vam kažem da je napravila grešku. Vi ste savršen par. Kako sam mogao da pomislim da se rastanemo? Nikada više neću dozvoliti da neki psiholog stane između nas. Deco, spremite se. Idemo u dolinu smrti. Ura, otvorit ćemo. Da! Teta Lukricija, šta vi radite ovde? Imamo problem.